Od malena sam navio i otac i stric, bilo to sad da li kao hoću da ideš za Partizan, za Vojvodu, ne, ja sam bio striktno za Zvezdu i jednostavno i kao ono, kad sam mali bio za Zvezdu je Knin navio, ja sam iz Knina, tu su Degen na gore, ja njih obožavam, Marka Marina, za njih sam pisao neke pesme i tako volim da pišem koje...